Dobar dan, dobrodošli na moj kanal Ukusna hrana. Danas ću da napravim posne pužiće sa tunjevinom. Za pužiće nam je potrebno jedna konzerva tunjevine, jedno pakovanje lisnatog testa, 2 kašičice senfa, malo soli i susan za posipanje. Jedno parče lisnatog testa ću rastanjiti u korpu. Sada ću da napravim fil. Pomešat ću tunu sa senfom i sa malo soli. Dodajem senf, so, prstohvat. Sve to lepo izmešam. Koru sam rastanjila, pola fila ću da stavim i da razmažem po kori. Sada ću staviti u rolat. Rolat ću iseći na parčiće široke 2 cm i ređat ću u pleh obložen pek papirom. Postupak se ponavlja. Drugi deo testa ću da rastanjim i da nafilujem, da napravim rolatić. Pužiće ću posuti susamo. Pleh ću staviti u zagrejanu reru na 220 stepeni da se peče 10 do 15 minuta, zavisi od rerne da lepo porumene. Posni pužići sa tunjevinom su gotovi. Slano pecivo koje se lako i jednostavno pravi. Ukusni su, mogu se služiti sami, a može i uz predjelu. Mogu se jesti hladni i topli. Prijavite se na moj kanal Ukusna hrana. Vidimo se uskoro. Prijatno!